Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. Ćao Sekiraši, danas ćemo imati jedan nesvakidašnji video materijal, odnosno ovo je kombinacija intervjua, prvog utiska, diskutovanja na temu tehnologije, ali će biti i edukativnog tipa. Krenimo po redu. Ćao Peco, predstavi se. Ćao Dule, moje ime je Petar Peca Marković, dolazim iz Beograda i dugo se već bavim elektronskim sportom, tačnije već nekih, slagaću te, 12 godina recimo. Prvo sam počeo davno, to beše kao igrač i u nekom trenutku sam shvatio da jednostavno nikad neću biti dovoljno dobar u tom svetu, nikad neću doći do tih nekih najvećih svetskih lestvica i onda sam krenuo da razmišljam o tome na koji način ja mogu da doprinesem celoj toj industriji, celom tom svetu, a da to nije kroz igranje. I onda korak po korak, mic po mic, napravili smo neku malu organizaciju koja se u početku bavila klasičnim novinarstvom i istraživanjem sa stranih turnira, nešto i domaćih, pa smo onda kroz to učili šta sve ne valja u tim turnirima, pa smo pravili svoje i evo nekih 10-12 godina kasnije trenutno predstavnik organizacije FunPlus Phoenix kao generalni menadžer za Valorant i CSGO i isto tako i board member Relog Medije i TV Arena Esport. Omiljena igra i zašto? Omiljena igra Counter-Strike, zašto? Zato što sam jednostavno uložio najviše vremena ikada u tu igru. To je igra koja me nekako podigla, da kažem, u neki mainstream u tom e-sportu, zahvaljujući Counter-Strike-u, zahvaljujući turnirima koji smo u Counter-Strike-u Global Offensive krenuli da pravimo davnih 2012-2013. Dosegli smo taj neki svetski nivo gde sam kasnije uspeo da upoznam i najveće organizatore turnira i najpoznatiji svetski igrač. I kasnije vremenom sam došao do te pozicije da sam bio menadžer jedne ekipe koja je, ajde sada da ne pričam toliko i o tome, došla do najveće svetske lestvice. Pretprošle godine smo se kvalifikovali na Major i da, ukratko Counter-Strike. Koliki ti je staž bio kao igraču i najveći uspeh? Nećemo pričati o tome, šalim se. Nisam toliko dugo vremena proveo kao igrač, igrali smo, imao sam 2-3 ekipe koje smo jedno vreme menjali, davno je to bilo, klinci smo bili, išao sam još možda čak i u osnovnu školu ili prvi, drugi, srednji, kad je sve to krenulo da se razvija kod nas. Znači 1-6? 1-6, da, definitivno 1-6, što se CSGO-a tiče, odigrao sam možda 3-4 turnira sa drugarima, čisto casual, nikad nisam napravio nikakav uspeh, ni u 1-6, ni u CSGO-u, kao igrač, kao menadžer i kao organizator turnira, tu je već bilo uspeh. Najdrži uspeh kao menadžeru? Najdrži uspeh kao menadžer je trenutak kad smo se kvalifikovali na Major sa tada ekipom Crazy i to je nešto što ću zauvek pamtiti sigurno čitav život, jer sa tom ekipom krenuli smo od nule, svi smo mi bili niko i ništa tada kada smo počeli, bili smo 5 individualaca, tačnije 6 individualaca koji su krenuli da grade karijere. Sada, evo, ja sam u FunPlus Phoenixu, Hunter i Nexa su u G2 i ostatak igrača je napravilo sjajnu, nevjerovatnu karijeru, ali sam taj trenutak kada smo bili u Berlinu na Minoru i trenutak kada smo znali, ok, idemo na Major, to ne može se opiše rečima. Evo, meni je sada, su mi suze u očima kada razmišljam o tome. To je jedno nevjerovatno iskustvo i to je nešto što neću zaboraviti nikad. Koliko je oprema bitna u e-sportu? Oprema je ključna, isto kao i bilo kom drugom sportu. Ko igra fudbal zna koliko su bitne kopačke, ko igra Dotu profesionalno ili Counter-Strike ili bilo koji drugi profesionalni e-sport zna koliko je bitan i miš i tastatura i naravno monitor.
Sad, sve je do lične preferencije i sad meni možda odgovara neki miš, tebi možda neće odgovarati, nekome trećem hoće, tako da bitno je da jednostavno vi sami kao igrač shvatite u stvari šta je ono što vama odgovara i možda malo da pogledate čime se služe najbolji svetski gameri i sportisti i onda da nekako izgradite sami svoj ukus. Glupo pitanje, da li si se ikada susretao sa Zowie monitorima? Naravno da jesam, imam jedan kod kuće, doduše 144 Hz, to je XL2450 ako se ne varam, ispravi me ako grešim, znaš bolje sigurno. Zowie se pojavio kao brand dosta onako naglo, pogotovo kod nas u CSGO svetu, zato što je njih reklamirao u startu Hiton, koji je legendarni CS 1.6 igrač. I počeli su sa miševima i dosta dugo sam i koristio jedan od njihovih miševa. Da li si imao prilike da igraš na XL2411K monitoru? To je ovaj novi monitor, tako? Mislim da nisam imao priliku do sada da ga istestiram. E pa sad, ćeš imati. Odlično. Ok, Sekiraši, prosto ne mogu da verujem da sam u ovoj poziciji. Sada sam ja menadžer, ja sam trener ovog vrhunskog CSGO igrača. Nema, brate, ne možemo sad da izgubimo. Ok, šalom stranu. Cijela suština je Peca već neko vreme igra, bukvalno sigurno neki pola sata, ja mislim. Tako, ali nisam još uvijek namestio monitor. Nisi, ja? Ne. Ok, super. Fora je kod ovog monitora što je manje više sve već optimizovano za gomilu igrača i taj ceo user guide koji smo dobili detaljan nam objašnjava kako treba se podesi. E sad, FPS 1 mod je bukvalno podešen za CSGO, recimo FPS 3 mod je za Call of Duty i slično. Kako je Peci ovo nešto najprirodnije, ajde Peco da prokomentarišemo, kako ti po defaultu deluje ova postavka monitora? Vidi, kao da sam ga namešta. Iskreno, ti si tamo čačno bio, upalio si onaj FPS 2 mod, kažeš to je za kanter, nisam ti iskreno... FPS 1, da. To, izvini. Nisam ti iskreno verovao, mislio sam da ću ja morati malo tu Digital Vibrance da dižem, međutim meni odgovara. Sad, ja sam trenutno casual igrač, ja ne igram ovo profesionalno, ali definitivno provodio sam vremena igrajući kanter i ovo mi zaista odgovara. Prirodno je, stvarno je prirodno. Detaljno ćemo imati u trećoj etapi, da kažemo, ovog miksa, između intervjua, recenzije, prvog utiska i svega. Objasnit ću vam u čemu je glavna kvaka, ali ukratko kvaka je u tome što je na TM plus film panel, odnosno takvom tipu panela koji jeste najbrži, ima najmanji input lag i zbog toga je Zowie izabrao upravo ovaj panel, odnosno ovaj tip panela fura na svojim monitorima, je glavna fora što nema dovoljno saturacije. I to onda izgleda jako, da kažemo, bledunjavo, jadno, kada kupiš recimo neki monitor nekog drugog proizvođača koji nije renomiran, ne može da se izvuče ta saturacija, taj vibrance, odnosno zasićenost boja. E, kod ovoga monitora je upravo to kvaka što ti kad podesiš ovo, a sad to vidite u pokrilicama, izgleda sjajno. Ti kod kuće imaš tako 144 Hz? 144, da. Ovo je isto 144 Hz, dakle ti si svoj na svome, što bi se rekao. Čekaj, za nije ovo 240. E pa vidiš, tu je fazno što smo bacili još par tih nekih tehnologija, u kojoj ću kasnije pričati, DIY-C, pre svega, kod te tehnologije je glavna fora što ublažava bukvalno blur. I ti zbog toga, više, ja nisam mu rekao, zaboravio sam skoro da mu kažem koliko monitor ima herca, što je sjajno ispalo, totalno spontano. I vidiš, ti si mislio da ima više. Sam ubeđen bio da ima više. To je fora. I to su sve te sitnice da ti bukvalno svaku tu igru, svaku tu tehnologiju kad implementiraš i kad polako ispodešavaš, dobiješ finalni proizvod koji izgleda ovako. Sad, to što sam ja truo u kanteru, to ćemo da zanemarimo, ali ljudi, verujte mi, stvarno deluje tečno, deluje prirodno, deluje lepo igra, prija očima ako ništa. Reci mi, kako ti izgleda sve na nivou input laga? Pa ne osjetim ga iskreno, stvarno ne osjetim. Mislim, ne znam, ovo je onaj klasičan Zowie feeling, ja kažem vam, navikao sam se na Zowie monitore, šta je ovo, 1 milisekund, ili tako, odziv. Da, G2G 1 milisekunda, ali pričam samo za input lag od momenta kada si kliknuo do momenta kada si iscrtao, kada se odradi neka animacija. To meni... Ne osjeti si. Da, to je glavna fora. Ovo samo izgleda dobro. By the way, ti sad Peca, konačno nisam neki CSGO igrač, mislim, u odnosu na mene si bukvalno bog. Dobro, pazi... Što nije bilo teško, ali dobro. Nosi ti na kanalu neke velike stručnjake kantera s kojima ne bi baš moglo da se merim. Između ostalog i moj veliki prijatelj Šef.
Dobro, jeste, ok, Šev je, što se kaže, bio još uvijek profi igrač. Cijela suština je upravo u tome, ali imao je malo pre peca, to mi ključno nismo snimali i vezao si jedno 7-8 jako lepih. To obično kad se ne snima ja to vežem ovako, kad se snima, ne znam da li je to strah od kamere ili šta je već, mislim da su ipak godine, Dule. Da, jeste, nismo klinci više. Da. Ok, ali imaš još nešto doda, šta ti se recimo... Nisam još uopšte podešavao monitor, ali ono što sam primetio odmah, to je ovo. Ja recimo prirodno kući igram ovako. I malo zakosim tu tastaturu i to mi je neka navika koju sam stekao još dok sam igrao turnire. Jer sad verovatno se i gledalci pitaju što pro igrači ovako iskose nekad tastaturu. Razlog je tome što nemate svuda na svakom eventu savršen 100 savršenih dimenzija kao što je ovaj, nego uglavnom morate malo se skupite. I onda je idealno imati bukvalno ovu mogućnost da vi iskosite tastaturu koliko god hoćete, a zapravo mi monitor daje podršku za tako nešto. Tako da, što se tiče samog dizajna monitora, meni se jako dopada, dosta je lepši od starijih verzija i sviđa mi se što nema ni jedan detalj na samom monitoru. Da, nema lampice koje može da odreće pažnju, da pravo si bravo, što nisam primetio. Šta je glavna fora kod ove nove serije? Smanjili su taj stand dole, ali nisu na uštrb ergonomije. I ono što je super, i CSGO igrači primetit ćete, sad ćemo pustiti jedan, da kažemo, grafikon, gde se manje više... Sad ćemo pustiti procesu igrača, da vidite kako igra. Ne, dobro si, ne znazi. Cela fora je da sede jako blizu ekrana. Igra se u što manjoj rezoluciji, prilaze bliže ekranu iz jednostavnog razloga što kad tako namestiš svoja čula, bolje vidiš protivnika, bolje ćeš da uradiš headshot i slično. A kada je stand, odnosno postavljanje malo, ti možeš bliže da priđeš i sa tastaturom, što je jako bitno. I što kaže Peca, praktično ti stand pravi taj support za tastaturu, jer dovoljno ti se pomeri nešto malo ovako na stolu. Ne znam, ja sam prestao da igram CS kada je 1.6 postao velika stvar, ja sam bukvalno 1.2 alfa, tad sam počeo da cepam. Pa posle 1.3 dok još nisi imao duck jump, mislim, skačeš kao u Quake-u, znaš, ne zaustavljaš se. I sećam se da promeniš jednu komponentu, bukvalno bilo koji, promeniš tastaturu, promeniš miš, dođem u igronicu, nisam svojim tastaturom, svojim mišem, svojim monitorom, a kakvi, to skroz drugi. Mislim da su ovo sjajno izveli i trudili smo se da ovaj video materijal bude malo drugačiji od standardne recenzije, jer smo manje više svi o ovim tehnologijama pričali. Peco, tebi ostavljam da sad zatvoriš ovo, ajde, reci mi u odnosu na taj tvoj monitor, koliko misliš da je bolje, šta je bolje i da... Ja sam i dalje iznenađen, Dule, iskreno, stvarno da ovo nije 240 Hz, pošto sam imao priliku da igram na 240 i kažem kući imam 144, ovo stvarno deluje jako fluidno i sad da mi ti nisi rekao ne bi ubeđen bi bio da je 240, to pre svega. Druga stvar, stvarno izgleda fenomenalno od napred. Monitor totalno je clean nekako, nema ni jedno dugme, nema ni jedno svetlo i mislim da može da se uklopi u bilo koji setup, a i deluje onako nekako profi, robustno i kvalitetno. Da, ergonomija mu je vrhunska. To je isto jako bitno se napomeni i konektivnost, ima više konektora od standardnih monitora. To je ono što mi se isto jako dopalo, o tome smo diskutovali pre nego što smo seli. Pre nego što sam ja seo ovde, to sam pročitao zapravo za ovaj monitor da ima foru da ti kad se podesiš jednom prebaciš te informacije da li na USB ili na neki drugi medij. Tako je, sačuvaš u fajl. Tako je, i sad ja to ponesem, stavim u džep, odem na turnir i ne moram sad da trošim vreme da se nameštam, a to je ono što mojim igračima uvek, ja dok sam bio menadžer, uvek dosta vremena oduzme, da se oni podese, da se osjećaju isto kao kod kuće, ovako lepo USB u džep, ukače ga i iskopiraju ceo svoj profil, config ili kako se već to zove. Ok ljudi, PC je naveo recimo jednu od tehnologija koja je implementirana, a sad na nastavku ide moj voice-over gde ću vam malo detaljnije pričati, odnosno ukratko objasniti svaku tehnologiju štampu da se ponovimo, jer ove tehnologije nisu nove u svetu BenQ, ali kako napreduju paneli, kada se te tehnologije implementiraju na tom novom panelu, dobijete ovo, dobijete da čovek koji je profesionalac u ovome misli da je ovo 240 Hz, a u stvari je 144. Ok, idemo tamo. Ok, Sekiraši, PC je već pomenuo jednu stvarno super opciju, a to je čuvanje i prenošenje svog profila monitora na drugi. Sve funkcioniše krajnje jednostavno.
skine se software sa Zowie web sajta i onda praktično profil prenesete na neki drugi XL monitor. Suština je da taj file, to jest profil, možete da ponesete sa sobom na USB flashu ili da ga pošaljete nekom od saboraca putem društvenih mreža, Vibera, Whatsappa itd. itd. Ili, ako ste team menadžer, da imate sve profile svojih igrača i brzo odradite setup. Brzo pristupanje profilima na klik samog tastera na monitoru se nekako podrazumeva za Zowie monitore, a po defaultu su predefinisani profili za CSGO, COD Warzone, Fortnite, Valorant i slično. To jest FPS 1, FPS 2, 3 itd. Suština je da se detaljnom analizom i potrebama igrača došlo do zaključka kako koji profil treba podesiti, kako bi prikaz bio najoptimalniji da primetite protivnika, što je na kraju dana i najbitnije u FPS naslovima. Jer ako se on dobro kamuflira u toj nekoj teksturi, to jest u okviru nekog zida ili objekta, svestan da njegov skin može da se na taj način blenduje, a vi ga ne primetite zbog nedovoljno dobrog prikaza, onda vam džabe sva veština pucanja. Fortnite po defaultu ima dosta saturacije, što može da smeta zapravo, ali recimo u FPS 3 modu je to svedeno na mnogo pristojniji za oko prikaz, u kome je opet suština da lakše razaznate protivnika. Već smo spomenuli manju bazu monitora, a Peca je objasnio zašto je to bitno. Ali ovo što sada vidite je kako to izgleda u odnosu na prethodnu XL seriju i koliko je tačno više prostora omogućeno igraču da manerviše na stolu. Meni je dosta brži i pregledniji i skoro da nema adaptacije kretanja kroz isti. Dok u Quick režimu rada sve podešavate izuzetno brzo. Color Vibrance i Black Equalizer funkcije su nekako postale zaštitni znak Zowie monitora i u nekim situacijama zaista prave zemlja i nebo razliku u korist prikaza. DUI AC Plus je možda i tehnologija koja pravi najveću razliku. PC je bio ubeđen da je u pitanju 240 Hz, ali nije. XL2411K ima 144. Međutim, sa novom iteracijom DI AC, to jest Plus verzijom, monitor u realnom vremenu pegla blur koji se javlja kada se protivnik pomera, a u praksi ne vidite blurovani trag, pa deluje kao da monitor osvežava više slika u sekundi, to je sve deluje fluidnije, što je naravno kod ciljanja izuzetno bitno. Ok sekiraši, došlo je vreme da privedemo kraju ovaj intervju / prvi utisak / edukativni video materijal. Zowie jednostavno nastavlja da radi ono što je i do sada radio odlično, a to je da proizvodi vrhunske gaming periferije, u ovom slučaju monitor. Ukratko, BenQ Zowie XL2411K je vrhunski e-sport monitor, a unapređenje DI AC tehnologije mu je obezbedio X Advanced Design priznanje. Moje ime je Dule, na X forumu me znate kao Animan, a mi se uskoro vidimo u novom klipu recenziju što god to bilo. Ćao!